nastanka udružene opozicije Srbije, Dveri su odlučile da svoj put nastave same, promovišući svoje ljude, svoj program, pre svega zbog toga što je za nas pitanje demokratije u Srbiji, pitanje poštovanje Ustava. Mi smo stranka koja je stranka identiteta i bez identitetskog pitanja mi smatramo da ne možemo da nastavimo u udruženoj opoziciji Srbije zbog toga što ona je odstupljena praktično od osnovnog pitanja koje smo mi u Savezu za Srbiju, za koje smo insistirali, a to je očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije i poštovanje Ustava i zakona. Tamara Milenković-Kerković, profesorka Ekonomskog fakulteta u Nišu, često učestvuje u političkim akcijama Dveri u tom gradu. Jedan je od troje potpredsednika pokreta, dakle u stranačkoj hijerarhiji ona je odmah ispod Boška Obradovića. Ističe da Dveri sada traže promenu izbornog sistema i vraćanje na neposrednu demokratiju, traže i da se razdvoje lokalni od parlamentarnih i predsedničkih izbora kad do njih dođe. Pitanja koje se postavljaju su to da je predsednik SNS-a za otprilike 500 dana najavio vanredne parlamentarne izbore, čime je praktično priznao da je bojkot uspeo i da je vlada koja je izabrana praktično tehnička i prelazna.